Или пагар. Не, сейчас что он товит. Может, все. Кого я бегу? Znači, ja mislim da je ovo štuk. Ja mislim da je grgeč. Da je to grgeč. Grgeč. A ruki kaže štuk. Tabinje pa te je mogu. Tabinje. Škrpina. Čem? Škrpin. Nemoj da te vidi pokud. Čuje? Dobre, znači marinski sjef. Da. Na gori. Zovem se Zoran Zorić. Je. Što imate na štapu? Želim s***** Nešto? Ovo to. Sve smo znači zaključili, znači. Samo reci, brate, šta imaš na štapu, procjena? Ima kantora od 40, 35 dek. Tamne pruge. Sa pa plavim, evo. Počin. Kao što vidite. To sad ćemo vidjeti. Sad ćemo vidjeti koliki stručnjak. Ajde. Nije. Uuu, dobar. Pravi dođe. Uuu. Ajde. Neće ispati dobro, zakaće. Bravo. Sad se na polu lovi, a polu snima. Pagrus. Recite na šta mislite da je naš čap? Kantor. Koliko ima u njemu? Koliko? 60 dek. 60 dek? Gdje stojiš na kantoru ili? Kantor bume. Ne bori se više. Malo sad počeje pogađati. Ja mislim da je tabinje. Ja mislim da je... Škrpina. Ja mislim da je tabinja, a molim Boga da je škrpina. Da je to u redu. To je čara, šamane. Evo ga, salac snajperić. Edit. Tabinja. Prema kameru. Bra, aj sad.